Profesorka Radmila Mančić, čini mi se da će imati najviše osmeha na svom licu dok bude radila u Božićnoj školi, s obzirom na to da će raditi sa najmlađima, sa mališanima. Prelepo je krenulo. Jeste, najlepši je rad, što kažete, imaću osmeh sve vreme dok je Božićna škola. Najviše se radujem radu sa decom predškolskog uzrasta i evo sad smo krenuli, dece je puno, odziv je veliki, ja se nadam da će doći još u većem broju, jer danas je prvi dan i eto tako, mislim, radimo. Zadovoljna sam za sad. Evo da ih zovemo, kada je termin za dođeti mali ovde? Kada je termin za... male školice, odnosno azbuke sporta je svakog radnog dana od 10 do 11, pa neka dođu. Mame, tate, dovedite deca. Sa roditeljima. Kako se ti zoveš, maleni, lepi dečkiću? Marko Tančić. Marko, jel ti voliš sport? Volim, ali više ne idemo sa starije sport. Šta? Ne ide više u školu sportova, zato dolazi ovde, jel tako? Jel tako? Da, celo dan. Yes. I jel ti se sviđa ovde? Stari sport. Jel ti se sviđa ovde? Da. Ovo je moj trener, pomagač. Ajde, čao. Rado, čao.